Adesso a te, bunker. Joj, hrvač, hrvač. Pa je. Kad postaneš direktor svemira, mene zemi za desnu ruku, može i lijeva, meni sve jedno. Ja bom te za desno, ljevak sam pa svašta razmislio. Onda dobro. Ne bi se što mišiti. Onda će mora biti leva klijeva ruka. Eto ga, da. Pošto svašta s njom radiš. Če, kam idemo? Pa idemo u taj bunker, dole već je Ali neko nemamo skočio. nemamo šifru. Pa Ma, nije. pol, računamo da je rain full. Nik je već dole zbježao. Ne, to ti šifra za Daj, daj ga reši, reši garda, aaa, shit. Malo je slavije ostao. Isuse, kako mu je malo ostao. Gdje si skinul, garda? Jednu puškicu. Another Moram dati make a different. Armor box imam, jej. Daj mi pušku neku majku, ti poljubim igrica, jebate. Opet me zboksao majmun. A, Buki. Ne. Manja sam sensitivity, nisam zadovoljan. Sljedeći game idemo na chemical engineering. Ajde, može. Čekaj, to je... Jer ovo stvarno nema smisla, evo. Nova šest faktori. Pa kako uđemo... Aha, mislim. Da bi reći brzo. Ne znam. 4, 2, 5, 1, 4, 6, 2, 7. 4, 2, 5, 1, 4, 6. 2, 7. Nije. Mislim, pardon. Ok, neko iznad vas. Jedan, jedan level. To su ti TKT, ti su me ubili vele tri puti. Jebem ti! Čure! Kurosa. Gena. Dva, pa kak opet dvojica smećara je. Hrvač, živi 10 sekundi. Kako je te leva Hrvačovim leđima ostaje sudbina naša? Pa samo na profićima. Je, Valka, ne znam kaj se događa. Kako smo loši danas, da koji kurac se događa. E, s obzirom da smo booste aktivirali, ne moramo zaključiti sad. Moram da, da, sad imamo i sad booste, imamo i jebate, a ništa. Likec, likec tu gore. A daj, naj mi reći da ćeš me... Da. To ti je zrelo za report, Hrvać. Nije, nek sam ja loš. Ne, kakav loš? Report ne sam. Pa pucao sam po... Samo report. Me, me, me. Ko je toks... Aha, proximity chat ima, mogu mu opsovat. Već jebem ti pleme u šule. Znači danas ti je stvarno da se idem ispuhat loš dan za stream. Samo cepaj. More bilo kaj samo ne rasizam. Al ove, al ove smijemo vređati ove. Ove. Kaj tazi, to. Ja, svako smije svoj stav iznesti, ipak smo demokratska država. Pa to ti ja govorim. Imaš sestru, imam, pozdravi ga. Suso, ti plene. A ti neke ta plemena jako napadaš, ja ne znam kaj je. Nek? Ti imaš protiv indijanaca neke ili? Oho, oho, tu su, tu su, tu su gadovi, tu su. Kaj sam imam za Bren, jel Bren valja? Pazite, tu su kod mene jebajem ti posao. Ne, i posao. Da dole moramo zeti ovaj shop.
drink iz Zemšu. Ja sam, uzao sam ga već, slobodno dajte dole. Meni piše supply run. Evo tek sad ne zeti. Ja sam ga uzao. Ja sam ga uzao. Aha. Ja sam si uzao ovaj. Self. Ok, njih ga je priznalo onda. Tu su dole u šatru. H4 blikse. Više, kaj sam sve unlocko čeće. U šatorima su pazi pucaju po meni. 3 dana mi se loadu kaj sam sve ovo. Morali bi izeti neki position. Vi ste gore pobjegli. Mhm. Eee, pa sam gdje skočio. Baba Jay. Baba Jay. Ko te dira? Ko te dira? Tu još jedan. Jedan down. Bravo. Ne da je down, nisu. Mrtvo. Gle koliko skaču. Tu je rečki! Dala sam ga. Gore na katu. Bugi, kako da dođemo do tebe? Ne moram prozvat bugi, imam jednog bugi. Kaj, nema sad više zvana stepenica, pa kaj je ovo? Ima. Pa di su? Pa nema jedan. Ovo imam mission box. Uveš pločice? Ja imam jednu viška. Vi ste gore na katu. Kako dođe gore, jebot? Di si ja? Tu dole. Isto, lik ima loud pipe, kaj je to? Vulture, evo. Nema tu stepenica, nisi mu pokazao. Kako ne, pa tu sam ja gore došao. Jebote! Ja sad kad sam dole bil, njih je bilo, jebo majko sam. Ali znaš kaj je istina, jer sam te prvi put gledal. I nije bilo stepenica. I sad ima. Ja sam se vratio, onda sam vidio kako Krenki i Hrvač su neke oko stepenica bili. E, armo sečel. Uzimam, ja sečel. Uzmi samo to. Okej, kupi malo ova. Kada kada dođem do vas? Tu su gore. Aha, vidim sad stepenica. Ili? Sad ih ne vidim, what the fuck? Sijel? Ma jebim se! Čekaj, idem ja prvo će, stoj, reći stoj. Di si Hrvić, di si Hrvić? Moriš i kroz unutra, odi i kroz unutra. Tu sam gore, to jest... Di si ti? Tu. Evo me, log. Gas is closing in, relocating the safe zone. Lopove, lopove! Kako pljuce sam nabavio, le. Ne, sorry. Dobro. Krenki, gdje idemo, čovječ? Tu smo gore. Te leže, pazite. A ja ću stajati iznad. Stupenice postoje pa ne postoje. Kje to odlučan, pa fajer sam. E, nekaj me je snajpo, ne znam otkud. Isus, fraj, ne znam otkud me puca, lijebote. Hvala stornje. Toren ovo je. Pa smrte. Ja, pločice, imaš kakvi pločice? Imam. Imaš na meni. Tu gore, ne znam, gađam da nekud. Ide gore. Lutajte me slobodno, koga jebe. Ne ide, vrata otvaraju za paraje. Je, vrata od proton dole. Ne vidim ga, gdje je. Gore na tornju. Raul! Čubri. Evo, nešto da kajde. Nešto je... O, ušava me tu nutra, gore. Smeće jedno, smećarsko. Ja sam iza jebati otići na toren, ali... Ubili ga, da. No, dvojica su, još jedan, došao moj friend natra gore, je sletio kad i ja. U toren? Da. Ja sam bit jako pametan, ali... Ja sam gađao plavi armor, sam ovo me skinul, ali... Gađao dole. Pa, nemam niš. Nič. Tuto ide plin. Ide plinuša. Ide plin. Tu gore su mi tornju. Ejajajajajajaj. To sam bazuku da izveknem u toranj i ubio me šupak. Jer je pa?
Pali s toga. Unutra još tamo. Deki, deki, bacam pločice. To, to, to. Isu, kojeg PTSP imamo od ovog zvuka, ovo prepočujemo ove igrice. Evo te, još se gore. Koliko ih je gore, evo te. Trebate metka? E, drinki ga je metko. Downali su. Ja ne skoči. Dvojica su downata. Je, gore su downati gadovi. Sam ne znam koji je, onaj gornji ili ovaj ispod njega. Jer su gore dva. Čekaj, ono gdje jednog ste vidjeli kod je skočio ili šta je? Ono je palet, kod tebe. Headshot sam dobro. Sad ću vam spamat ovo. Tu su lukovi. Gore? Moramo ići dole, jebate. Jebate, drinki ili se... Sjaj gun ko pesja jajca. Dva su downata gore. Neko kupuje neko kupuje se. Jebate. Daj me zajebavati krenki da si me piknu svaki put za ovom. Ne, jebati. Da, dva su dano na gore. I da smeti u pičku, majferi. Ma daj, mršu. Okej. Okay. Lik je na brodu jedan. Negde me zgađa, ali ne znamo. Ide nas! Jebate, ja nemam više ovih malih metki, jebate, SMG. Tu dole je negdje, gdje? Tu je, tu su. O, jedan desno je te pritrča. Ne! Shit, tu dole su ispod vas. I nemaju štitove. Kak nisam to pogledal, jeven ti. Još ispod vas su dole. Sam budite gore na krovu ako morate. Idemo. Jebate, ko me kupil? Ja, ojde. Jesam i. Bro, padam u vim. Nek. Baš ti joj reći drink je da piknu na ti obojicu. Piknu sam obojicu, bila sam para. Zel sam gore, ono je buy station, seven, zel sam ga. Oooo, oh, left je life, pa ti si živ. O, left je life. Pogledaj damage, jebate 2.9 stun damage jedna. A s 3 kila, no? Evo 10 kila. Hajmo. Kako left je life? Left je life, to ti je bratić od leftija. Aaaa. Ima jako puno leftija. Sve ostaje u familiji. Možda moj sin, ko će znati. Čuo sam da je top donor. Upravo je donirao 100 evra za pobjedu. Ja sam se krešao lot, pa ti me ne zajebavaš. Krešalo te? Krešao je došao. Nije, boga mi je došao krešao, majku mu.